Ne znam koga ću pre, Anđelu ili Mateju. Ajde prvo Anđelu. Pa, Anđela, Milane. Dobro jutro, duša. Ljubomora, opa. Tiše. Ne znam šta treba da odgovorim na ovo, šta treba tačno da kažem. Pa, kako komentarišeš ovo što ona sad rekla, šta sam uradila? Ona žali Mateju. Da, da, razumijem. Ja sam rekao da mi je bilo žao, to je bilo ono kad je ma, bilo... Ma nema ko šta da me žali, mislim, glupo je kao... Izraz, kad ste se posvađali. Da, da. Da. Pa da, i treba da bude žao. Ja sam inače jako teška osoba, samo mi je jako teško komunicirati. Ja znam da budem jako bezobrazna, drska, hladna i jako... Dobro, ne sad ironično. Ne, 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 ja ne pričam uopšte ironično. Mislim da ovo nije za žaljenje. Ti postupci koje sam ja uradila tu noć, ja stojim iza toga da ja jesam kriva i jesam, jesam i lažna sam, Stefan, i bezobrazna sam, i hladna sam. I može, misli, šta da ti kažem, ja sam kvalitetnija čak i lažna od tebe koji si takav pravi. Toliko. Mateja. Došlo vreme da te sažaljevaju ljudi, ne razumiju zašto, a pritom nema stvarno razloga. A nema. Kako svađa, no dobro, oni misle da on zažaljeva. Nema šta ko da me sažaljeva. Pritom vi ste sažaljeva. Najbolji prijatelj, ovdje da se svađate 24 sata, yes, nije za yes. Sažaljeva. Ne, situacija je bila takva da, ma pričali smo danas, sve smo račivijali to, da ona nije imala razumijevanja to da sam ja stvarno ušao u crveno. Tu. Meni to može u lice, neko ja da kaže ne mora razumijevanja za ja to nešto njeno gdje ona ne može u tom momentu, da mora da se ispegla taj odnos. A ja u tom momentu jednostavno ne mogu, ne želim ništa da slušam, ne želim ništa da rešavam niti da pričam i tu nam se podudaraju te dve stvari gde sam ja danas rekao da ću ja da se trudim da ukoliko bude dolazilo do ovakvih situacija u buduće, da više ja imam razumevanja za to njeno nego za ovo svoje jer je moje manje, njeno je posljedice nekih stvari i tako dalje, da se ne ponavljamo. Mene naravno niko ne treba da žali. To je takav izraz, ona je tako rekla. Ne da ja tebe žalim, niti bilo šta. Ana, pa rekla si, baš mi ga je bilo žao sinoć. Da, Milane, zato što ja sam već videla da on par dana, on je inače ovako sam... A kako ti, na primjer, ni Anđele žao, razumeš? Da. Znači, pa, meni, u ovoj kući je rijetko kome žao mene, a ne treba da bude žao mene. Ja sam rekla da ja ne želim, zašto bi nekome bilo žao mene prvenstveno? Zašto bi njega bilo nekome žao? Mi nismo za žaljenje, niti je bilo u ovoj kući za žaljenje. Mi ne bismo svi bili ovdje da smo mi za žaljenje, prvenstveno. Ne, Milane. Ako je bilo ko misli da sam ja njega ponizila bilo kojim postupkom, imaš pravo na to. Imaš i ti pravo na to. Samo sekundu da ja završim, Ana, nisam ti upadala u riječ, nego sam sustala zato što imam šta da kažem. Bila sam prije ironična, da jesam. Imam pravo da budem ironična, a sad ću da budem iskrena. Ana, samo da završim. Dobro, ne svađaj se s ljudima, šta ti je, šta se upalilo? Ne, ja se ne svađam, ja kažem ono što imam pravo da kažem, ja saslušat ću me svi zajedno koji su me ogovarali. Zato što pravite monstrum od nje bez potrebe. Milo, Ja sam objasnila već juče, Milana, iz kog razloga ja to radim, Matija, to tiše da čujem Anđelu. Dobro, znam kad je bilo, dan tačno poslije, prije dva dana, tako je bilo i prekuće. Ja sam objasnila Mati, on zna zašto ja to radim. Mislim da je ljudi koji znaju neke više stvari o tome, da im je potpuno jasno zašto imam taj problem. Tišina ljudi! I to imam samo sa drugarim! Zato što on je jedina osoba u ovoj kući koja ima svu moju pažnju, svu moju potpunu posvećenost, samo pružam njemu i dok sam tu, pružat ću je samo njemu. Sve i da sutra ne budemo pričali narednih vremenski period koji budem tu bila, niko od mene neće dobiti ni jedan gram pažnje koju će on dobiti, a on će dobiti cijelu pažnju strane mene, što sam do sad i dokazala i pokazala, čak i kad nismo bili u odnosu, niko od mene nije dobio ni gram pažnje, ne zanimaš me. On će dobiti, čak možda i kad grešim, ja ću da dođem i da se izvinim, rekla sam da jesam kriva, ne znam kako drugačije da postupim u određenim trenucima, jer mi je stalo do njega, stvarno sam ga zavoljala kao osobu prvenstveno i ne mogu da prevalim to, rekla sam već da nazvoj ne pričam u nekom trenutku i to je sve. Jesi za žaljenje, ale? Ma daj, Milane, nema ne znam. Pa pitam. Daj, možda mi prosim. Milane, samo da... Ja te nisam žalio, ale. Ja niti sam odgovarala nju, niti njega, ja sam samo rekao da ne bih bilo šta. Ne mislim da je bilo šta strašno rečeno, niti bi ovome pridalo nekog značaja. Čista glupost, po mom mišljenju. Jedino gde su oni pomislili i stali na moju stranu, gde je to što ja mislim da sam imao ja ispravnu, da te dve stvari, da je ispravno ovo moje, da ja hoću da se sklonim u tom momentu gde se nas dvoje svađamo i da ja hoću da se sklonim, a ona to ne pušta. Da je ispravno u tom momentu skloniti se, iskulirati se i onda posle toga popričati, da je to nekako
najpametnija u tom momentu, da ja to nisam bio u mogućnosti da uradim jer je ona išla za mnom. I to je to. Je to. Znači, ponavlja se opet ona situacija. Ja imam tu crtu da ne znam da pustim. To je vidio to sam na smatoru. Razumeš? I onda ja tu ispizdim i krenem da vređam da, i to bespotrebno se dovodim ja u neke situacije da ja ispadam ovakav i onakav, a ne želim to. Sljedeći put ću, na primjer, i ako hoću da se sklonim, sljedeći put ću da je saslušam, iako mi nije mi ni do slušanja u tom momentu, ne želim ništa da čujem šta ona hoće da kaže, ali ću se potruditi da, evo ti dva minuta, kaže šta imaš, hoćeš me onda pustiti, ona će sigurno da kaže, hoću, da, ona će sigurno reći, hoću i to je to. Završio sam ja, kako žaljenje, meni je to budala. Da je on taj koji je pričao o meni nešto cijelo vrijeme i kad sam ja došao na red da ja njemu kažem neke stvari, on je taj koji je došao i rekao, ne želim da se saslušam i pošao. Tako. E, saslušat ćeš, ja ću da pričam i reći ću ono što imam. Prvo ja sam ovu žemu. Ana, ne znam šta ti on rekao, bilo je ovako. Nije me saslušao, htjela sam dva minuta da mu kažem neke bitne stvari meni. Samo da raščistimo to, samo dva minuta. On nije to želio, ja sam željela, da. To nije da. U redu, onda da on kaže šta ima. Epa, nisi znao komentari sam. A šta sam rekla, osim da mi je žao samo. Sve. Dobra, ne možeš ti bude žao nečega što ne znam. Ja sam ostalo sve pričao. I nema na ustavu čega njega da ti bude žao. Ljudi, da, alo, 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 alo. Prvo, ja sam, ja sam ovu devojku. Stani, bre! Neću. Ja sam ovu devojku izvređao tu noć. Razumeš? Prvo, ja sam ovu devojku izvređao tu noć. Nije kriva, ni dužna. Okej, nije u redu to što meni, ali ja sam, na primjer, kako ja mogu me za žaljenje, ja nju izvređao najstrašnije opet. Nakon ove situacije, evo drugi put mi se dešava da je najgnusnije izvređam i od puta do diskoteke i u sobi i tako da. Jesam, ali kakvo žaljenje mene, ja izgovarao. Onda mi te nije žao, to nisam znala. Ja sam to znala da ti nju vređao. Pa da, najbitnije je da njega uvijek ja sviđa. Ja realno pričam. A nije za žaljenje, nisam ja, niko u kući nije za žaljenje. Niko tebe nije napostani. Pričam onome što je bilo u diskoteci. Na osnovu toga smo rekli bilo nam je žao. Jer si ti pokušavao da se skloniš od njoj, ti pusti me, batali me. Ja sam prišla s tobom, pitala te šta si sve rekao, nervozna sam već nedeljama, šta si mi sve rekao, neću, ne moram da iznosim, boli me uvo. A to da si nju vređao, ja to ne znam. Ali to da, ako si je vređao, to nije u redu. A na primjer, možda i prije diskoteke je bilo nešto gdje on ispao fair prema meni, pa to nisi vidjela. A dobro, a šta je radim? Ali ti nisi vidjela da sam ja ispao nefair prema njemu, da ti hoću da pričaš o meni. Da, hoću. Jer samo gledajte kako sam ja ispao prema njemu, ali da se kakav je on ispao. Evo, upravo smo rekli, to da ti izvređao nije okej. Ajde, da si vidjela, opet bi ja bila kriva. Ne, Ana, uvijek staješ na njegovu stranu i to je okej. Ali ja nemoj da pričaš ono što ne znaš. Ali ja stavio sam na njegovu stranu ono što sam vidjela u diskoteci, ono što sam pričala sa njim. Ali ja ti kažem samo i da si vidjela da je on ispao nefer. Ne, to što nisam vidjela ne bih mogla da kažem. I to što ne. Ne, da ostane ispred tebe da te vređa, normalno da ne mogu kažem Mati u pravu. Meni je ovo tako. Ali ja znam tvoje mišljenje o meni. Ne, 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 i ti meni nisi dozvolio da ja tebi na kontu toga kažem nešto i da ispadam ja tako je, da sam u tobom bez nekog razloga. Prethodno se desilo da si, da znaš da sam ceo, sama si rekla da znaš da sam ceo dan nervozan, da nisam dobro, da si mi turirala mozak cijelo večer u diskoteci. Dobro jesam. Pa šta je onda, ne razumijem. Kriva sam za to, ali nisam ja kriva to što ti nemaš dva minuta meni da saslušaš. Ne mogu ja, kad sam ušao u crveno, kad sam prekut, ne mogu te slušati. Neću u tom momentu da rešavam problem, da li mogu da se sklonim i da ga rešimo za pola sata. To je jedina poenta. Mislim da smo pričali o tome kako ćemo sad rešavamo da je pa da, da, ja sam rekao. Dogovorili smo se da ćeš u nekim momentima da... Dogovorili smo se da ću ja sam se dogovorio da ću ja. Nismo se mi ništa dogovorili, ja sam se dogovorio da ću ja. Razumiješ? Okej, tako da... Ti se, molim vas! A ja sam rekao... Ja sam rekao... Ja sam rekao na osnovu da je cijela situacija kisela voda, kakve probleme ljudi ovdje imaju, kako se vređaju i kakva sranja prave da mi ovdje... Da ja sad se toliko dernjam ovdje i da doživljavam toliko neku glupost ovdje, ni za šta, da se ti skače s njih pet, da se ovdje svađaš kao da si nenormalna. Razumeš, na smeje se, kažeš šta vas boli ovo, koja za žaljenje, šta je ovo. Za tebe. Maja je grebala Filipa najstrašnije mjesec dana, to se bila katastrofa. Da li ikad iko na klipu rekao Filip je za žaljenje? Da, govorili su. Ne! Da, govorili su. Ne, toliko! Niko nije došao i rekao, ja, meni je njega žao! Žao mi lika, gled kako izgleda, a
Kralj je sam kriv. Ajde, oladite svi zajedno. Svi zajedno. Šetnja. Ne, nemaš potrebe tako da se ponašate. On je za šaljenje. Otvite se god, Mirane. Ali nemaš potrebe tako da se ponašate. Da imam, jer on nije za šaljenje. Daj, Anđela, da li ti stvarno za... Kako se to dozvoljava opet? Ovdje kaže god koja je neka čestita djevojka, jebaš je majka. Možda dozvoljamo da ga Maja opet treba, on je za to sam kriv. Ja ne pričam o Filipu, ja sam sad je rekao za Filipu. Da, jesam, zato što, naravno da je za žaljenje kad te neko grebe, mjesto za njih kopati još. Ali ako ti da dozvoljavaš sto puta kopa, oni me kurac ne žalim ako dozvoljavaš. Ja pričam o ovom dečku, ja sam samo dala primjer. Ne pričam ti sad o Filipu, pa jesam za Filipa kažem. Da, Filip je za žaljenje, ali on nije, on nije. A ne, on, bila nam je žena situacija. Ovo ide u pogrešnom smeru. Kako žaljenje, prijo, što ovo je pričata, prijo? Kako žaljenje na klipu, kako žaljenje osjećaš kao neko? Da, zbog termina, zbog terminologije gde je rekla, žao mi je. Ja se stvarno ne svađam sa tobom. Dobro, ja se svađam. Pa nemaš potrebe, veruj mi da ne, pa nemaš. Ako je nekome žao neke situacije, ne znači da je neko za žaljenje. Šta je s vama? Pa ti si bio za žaljenje, upravo to si bio za žaljenje. Ovo je život. Naravno, mislim, što je ovo za žaljenje? Ništa. Odno mi da se svađam, ja se najnormalnije pokušavam da objasnim situaciju. Mogu pričati, ja nemam. Ne, ali samo pokušavam da objasnim situaciju, još te neću da se svađam. Pa ne, pa nemoj, iskuliraj se. Ne, oni tebe žale što se ja družim s tobom i što provodim vreme s tobom i ja njima ne odgovaram. To je poenta, to je poenta. Ja nisam ti jedno poenta. Ja sam pričao, Mateja, ja sam uglavnom pričao na klipu. Ana je rekla samo jednu rečenicu. Ono što Ana rekla je rekla da je generalno žao tebe iz te situacije. Za situaciju, je, naravno, da. Ne tebe, nego situacije, naravno. Ja sam neko ko ne da nije za žaljenje, nego druže... Slažem se sa time, ali ima poenta. Aj polako, ljudi, aj ne zamošemo nas ja desetu glas. Ovo, izvini, ja sam sa ovom devojkom za, evo, aktivno se i jako blisko družimo posljednja dva meseca. Pre toga smo imali te neke odnose. Ja sam dva puta samo... jako ispizdeo sa ovom devojkom u odnosu. Razumeš? To su dve situacije gde možda iz nekih njenih razloga ona nije ispala korektna prema meni. U tom smislu da me nije pustila samo da se iskuliram. To su dve situacije na konto kojih je neko mogao da kaže jebote, bilo mi je žao što nije ga pustila da se iskulira. Da, ali ja kao osoba... Kakvo žaljenje, bre, nemoj da vas napušim kurcem svi koji će da mi kaže da sam ja za žaljenje. Evo, razumeš? Ajmo jedan po jedan. Ne, ja sam nije imali, zašto da ga žalim? Evo ako, Matija, molim te, pošto sam pretežno ja pričao na klipu, hoću da ti objasnim samo ukratko jedan minut o čemu se radilo. Rekao sam ti, apropo njenog izlaganja, što je ona htjela da kaže, poenta moje priče, kada sam pričao Anđeli, jeste moje mišljenje o njoj, kakva ona, kako se predstavlja, njeno menjanje ličnosti, kako je ona ovde, da je potrojena ličnost, kako menja jednostavno lažno predstavljanje. Moral kao moral, ja nikad nisam doveo upit tvoj, mislim da si moralna devojka, da si iz dobre porodice, imam lepo mišljenje tebe što se toga tiče. Polako, nemoj da budeš ironična, nemaš razloga, niti je budeš drska, niti otresita, niti bezobrazna, niti da imaš te lažan osmeh kao što me gledaš konstantno. To je moje mišljenje o tebi i većine za drugara, veruj mi, nego jednostavno neću da ti kažu. Ono, to je moje mišljenje. Kako je ovo blamte? Šta je ovo? Ja mislim da... Vidi, nemoj si bezobrazna, ti ja nešto kažem. Nemoj si bezobrazna, ja nešto kažem. Šta je ovo? Nemoj da si bezobrazna. Ja mogu lepo da pričam sa tobom, ja mogu lepo, a prije mogu te napušim kurca sada ako hoćeš. Mogu te napušim kurca, ona priča tako sa mnom, ja sam lepo, nemoj da mi se smeješ to lažno, odvratno, to tvoje, odakle dolaziš. Ti možeš da imaš loše mišljenje. Ja mogu, Dijan, ona možda ne može mi kaže kakav je to plan. Ne možeš ti mene da vređaš, ti mi se odredi 80%. Pogledaj na što liči dečko. Vrš u pičku. Pogledaj na što liči dečko. Kako provati mene. Pogledaj na što liči. Kad vidi na što liči. Pošto si još trakončila, be. Od kako se druži sa to što je bezobraz, rekla mi ja sam plan. Od kad se... Ma sram te, bre, bilo trakončila. Čekaj, aj polako. Lepo pričam, ti me ne vređaš, bre. Sram te, bilo. Nek iznete on mišljenje. Ja kažem moje mišljenje, možeš ti mene da vređaš, bre. Znači, dečko, da se druži sa tobom. Znači, molim te, nemoj da me vređaš, neću da vređam. Uzemno poštovanje. Za mene si ti još trokonđula, lažno predstavlja krakonđula, bre. Trska bezobrazna, otresita, nevaspitana, to si ti. Sve da...
ponašaš se kao paraskeva. Slušao sam se. Kao paraskeva se ponašaš, kao neka sveta devica. Sram te, bilo imaš lažno predstavlje. Dečko, od kada se druži sa tobom, od kako je prestao da se druži sa Dinom. Dino, pazi, Dino kao Dino, sam kaže za vas. Da se udalje od vas i neće da drži sveću, neće da utiče i na Matiju da ima rasprave s tom. Njegov najbolji drugar i ti se ljutiš na mene. Ideš po kući, dereš se na njega, kreštiš i onda sam ja blam. Ne, devojko, dereš se na Frana i onda sam ja blam. Ti imaš konflikte s ljudima i ja sam blam. Ljudi to generalno ovde misle o tebi. Na blam je da ti sluša, ti nisi mene razumio. Treba da bude sramota da se tako ponašaš. Ja ti na lep način. Dečko, od kad se druži sa tobom, kad je prestao se druži sa Dinom. To je činjenica, argumentovana činjenica, da se promenio ne fizički, što se ljudi smeju, nego jednostavno non stop je neraspoložen. Da li se sećate Mateja kada je ušao u zadrugu? Bio je i raspoložen, i vedar, i duhovit, i pričao sa ljudima kada se družio sa Dinom. Sad sa Dinom samo kada trenira. Sad je totalno drugačiji. Kad provodi vreme sa tobom, totalno je drugačiji. To su činjenice. Vidi ovako mogli da uskrsta. Nije, to je glupo.